Si pola sata, svaki dan čitao knjigu, umeš si gledao TikTok, zamisli pola sata puta 365 dana. Brate, koliko je to sati čitanja? I tako svake godine. Jednostavno ljudi ne kapiraju da ne treba odjednom da se poprave. Ne moraju oni odjednom da čitaju sat vremena knjigu, ni pola sata. Nek čitaju prvo 5 minuta svaki dan. Pa nek se polako to napreduje vremenom. I onda vremenom idući na nekog nivoa koji njima zadovoljavajući, pola sata, sat vremena, i da ostanu na tom nivou. Jer u Atomic Habits knjizi jako lepo piše. 1% svaki dan čini ogromne, ogromne razlike. Bukvalno možete promeniti život za 180 stepeni. Tako da, čovjek treba na to da obrati pažnju. Baš onako da vidi kako koristi svoje vreme. Jer vreme je najvrednija stvar koju imamo. I nažalost ljudi svoje vreme troše za gluposti. Troše vreme bukvalno... Scrollu TikTok. I onda ja pustim neki proizvod da se prodaje, oni kupe, znači kupe proizvod, potroše pare, koje nisu prenele da potroše, istroše svoje vreme, potroše svoje vreme, i sutra ponovo idu na taj isti posao koji im troši te vreme i zarađuje im taj novac, i onda sve ide u tom nekom životu, umri, bukvalno konzum, daj. Da, bukvalno taj loop koji ide i onda malo čovjek mora da razmisli kako, znaš, ide sa svojim vremenom, svojim potrošačkim navikama.